Nije izašao iz kuće već 3 dana. Boji se da nećemo biti kod kuće kada popisivači dođu. Unuk mi je rekao da će kod nas doći 3 puta. Ako nas ne nađu, ostavit će nam broj telefona na koji možemo da ih kontaktira. Treba samo da se odazovete. Ne traže čak ni vašu ličnu kartu. Ali on je još uvek zabrinut zbog povrća i zato želi da se registruje što pre. Navikao je da se muči. Deda, ne traži me tamo. Ja sam ovdje.